Tradicionalni veliki novogodišnji turnir u malom fudbalu, više od 40 ekipa, veliki fond nagrada, Hala Sportova Ada od 25. decembra. Dođite da pobedimo zajedno, ispratimo staru i dočekamo novu godinu. Posle božićnih praznika nastavljen je veliki turnir u malom fudbalu Ćuprija 2013. 2014. godine. Ovde u hali Sportova Ada i gledalci imaju prilike da vide najbolji fudbal ne samo u Pomoravlju, već i mnogo, mnogo šire. Želimo svim gledalcima jednu poruku da uputimo odmah na početku. Dođite u halu Sportova, jer ono što ćete videti ovde u hali Sportova ne možete videti na drugom mestu. Večeras ovde, odakle se i mi javljamo, poštovani gledalci, igraju ekipe koje će naravno zadovoljiti sve ukuse probirljivog gledališta i tog fudbalskog gledališta. U utakmici Sting Jagodina Lumar Ćuprija u kategoriji veterana, sinoć u izjednačenoj igri, Jagodinci su bili ubedljivi i više nego što pokazuje rezultat od 3:1. Rekoh malo pre da je ekipa Sting iz Jagodine pobedila ekipu Lumar iz Ćuprije 3:1. O ovom susretu golman Lumara kaže: pre svega oko turnira da napomenem da je turnir odlično organizovan, suđenje je vrlo korektno, publika na nivou i turnira i sudija. Što se same utakmice tiče, imam utisak da je protivnik ipak bar za jednu klasu bolja ekipa i da su zasluženo pobedili. Dobro, šta da kažem, rekli ste o turniru sve najbolje. Kako izgleda to kada se nađete sa svojim drugarima sa kojima ste nekada igrali? Naravno, ona kategorija koja je bila, to je seniorska. Sada se vidite, to su verovatno prijateljstva koja dugo traju. Baš tako, ova naša ekipa igra već dugi niz godina zajedno. Istina, već smo čak, čini mi se, prerasli i kategoriju veterana, jer svi imamo po 10 godina više od granice za igranje za veterane, ali je prijateljstvo između nas nešto što je najlepše i najviše se zbog prijateljstva skupljamo i mislim da je to ono što ovakve turnire na kojima postoji kategorija veterana odslikava pre svega drugarstvo i prijateljstvo tih ekipa koje nastupaju na tim turnirima. Posebnu pažnju izazvao je susret menjačnica Daždam Đoto. Kapiten ekipe Daždam pred susret je bio ubeđen u pobedu svog tima. Samo pobeda nas vodi u dalje krug takmičenja. Da li to znači da ćete igrati na sve ili ništa? Tako je. Imaćemo prilike to i da vidimo na samom terenu. Baš tako. Borba samo kraja. I sudija Komadinić spremno je dočekao susret, a u turniru kaže: i sudije se naravno pripremaju za suđenje, pa evo da čujemo i vas. Vi se zovete? Aleksandar Komadinić. Komadiniću, šta da kažemo o samom turniru? Da li je teško suditi ovde u Ćupriji? Ne. Od čega? Zato što je turnir izuzetno organizovan, ekipe su korektne, igrači su korektni, poznaju pravila malog fudbala, fudbala u stvari, tako da nema problema, bar za sada. A ne bi trebalo ni da ih bude. Naravno, neće ih biti ni kasnije. Rekli ste organizaciji da je turnir izuzetno organizovan. Da li u Srbiji postoji još neki turnir da je ovako dobro organizovan? Ja to vas pitam, verovatno sudite još neki. Ono što se tiče suđenja u ovom delu odakle smo mi iz Niša je, da kažem, možda čak u vrhu od svih tih turnira. Ima normalno i dole turnira koji su već dugo godina traju, imaju svoju tradiciju i sve, ali ovde, bar za sada, ide sve kako treba. Da bi se rekli o samom terenu, s obzirom da je ovo, da tako kažemo, nova podloga? Podloga je odlična, vidim da i igračima odgovara, tako da je sve okej. Okay. U utakmici menjačnica Daždam Đoto, ekipa kapitena Brajsovca je bila ubedljiva i pored svih napora da ostvare što bolji rezultat, osim ubedljivog poraza od 8:1, ekipa Đoto nije mogla više. Ono što ste rekli pre utakmice zaista se i ostvarilo. Po rezultatu čini se laka pobeda. Ali nije bilo tako, videli ste sami. Koliko golova Paško Brajsovac? 3 gola, hat-trick. Da li je to dovoljno? Dovoljno je za ovu utakmicu. Šta dalje? Isto tako. Nastavljamo dalje. Tako je. Borba sve do? Sve do, ako da bog, finala. Od susreta Transko Paraćin Božala Grom Ćuprija takođe se mnogo očekivalo, i to sa razlogom, jer za paraćinsku ekipu igraju fudbaleri prve futsal Lige Srbije. Evo ovde možemo na terenu Hale Sportova Ada da vidimo i prvoligaški igrač. Vi se zovete? Miloš Zlatković. Za koga igrate? Za KMF Kalču iz Niša. Šta to znači? To je ekipa koja se takmiči u kojoj ligi? U prvoj futsal ligi Srbije. Sad smo u sredini tabele posle ovog prvog dela. Tu smo blizu
relativno blizu Ćuprije i Paraćina, da, i Paraćina, i onda smo odlučili da održimo malo formu i da odigramo neki turnir. Ovde čuli smo da je dobar turnir, da je dobra organizacija, i onda smo napravili ovde jednu kombinovanu ekipicu od igrača iz Niša i iz Paraćina, koji su aktivni, koji svi igraju ili veliki ili mali fut. Dobro, vi se naravno svi poznajete, svi i sarađujete. A šta očekujete od ovog meča? Da li ćete pokazati svoju pravu formu i da li ste u formi? Ovo pre utakmice razgovaram. Posle ovih silnih praznika i jela i pića, pitanje, ovo nam je prva utakmica u novoj godini, tako da vidjet ćemo. Očekujem pobedu od ove utakmice, a turnir će biti neizvestan, tako da ne bih mogao da prognoziram konačnog pobednika. U igri koja je zadovoljila ukuse gledalaca u hali Sportovada, ekipa iz Paraćina ostvarila je zasluženu pobedu od 5:0. Večeras se turnir nastavlja utakmicama. Od 17 časova u kategoriji petlića igraju Tigrovi Jagodina, FK Jagodina. Od 18 časova FIFA Ćuprija, Golden Boys Ćuprija, to je kategorija pionira. A kod kadeta sastaju se ekipe Jazavci Ćuprija, Gazda Paja Ćuprija. Seniori će startovati od 20 časova utakmicom Stek Paraćin, Ćuprija City, a od 21 čas igraju Zeleni Gaj Kruševac, Kafe Akvarijum Kragujevac. Tradicionalni veliki novogodišnji turnir u malom fudbalu, više od 40 ekipa, veliki fond nagrada, Hala Sportova Ada od 25. decembra. Dođite da pobedimo zajedno, ispratimo staru i dočekamo novu godinu. We are the champions.